Pirotskoj umetničkoj javnosti izložba slika poetski realizam Antonija Miloševića predstavlja 70 slika iz bogatog umetničkog opusa ovog umetnika. Izbor nije bio lak, a u fokusu gotovo svih dela je priroda. To su uglavnom motivi koje sam radio i ranijih godina. Znači, za mene motivi nije tako važan, da li će to da bude mrtva priroda, da li će to da bude pejzaž. Znači, tematski, da tako kažem, sam uvek vezan za ono što je možda čak i moje najneposrednije okruženje i da kažem, ta u stvari veličanstvena priroda je ono što je za mene nepresušni izvor inspiracije. O umetničkom radu i poetskom realizmu, kojom je umetnik po senzibilitetu najbliži i samoj postavci, na otvaranju izložbe govorila je direktorka galerije Radmila Vlatković. Slikarska, doduše, opredeljenja su vrlo različita. Ima slikara koje čak i ne dotiče ovo o čemu sada govorim. Oni čak kao da i ne primećuju one neobične i lepe prizore iz prirode. Jednostavno rade nešto iz glave ili su opredeljeni za apstrakciju. Što se mene tiče, ja zaista mogu da kažem da kada se radi o prirodi, moj odnos prema toj veličanstvenoj prirodi je zaista senzibilan. Slikarstvo na Fakultetu likovne umetnosti u Beogradu Antonije Milošević završio je u klasi profesora Nedeljka Gvozdenovića i Radenka Miševića, a na istom fakultetu je i magistrirao. Tokom studije usavršavao se kod profesora Čedomira Krstića, čije ime nosi Pirotska galerija. Imao je brojne samostalne i kolektivne izložbe u zemlji i inostranstvu. Učestvovao je u radu velikog broja likovnih kolonija.